Veliki pozdrav za ekipu portala Alo RS. Želim vam sretan 13. rođendan. Kao što vidimo, 13. je za vas veoma srećan broj, kao što to obično i biva. Želim vam da proslavite 130. rođendan i da se veselimo svi zajedno sa vama. Veliki poljubac, pozdrav, šaljem vam puno pozitivne energije i veliki pozdrav od Jelene Govedarica. Ćao!